Okončajte zabludu o vremenu. Evo rešenja. Okončajte zabludu o vremenu. Vreme i su nerazdvojivi. Ako odvojite vreme od uma, ono će se zaustaviti, osim ako vi ne odlučite da ga koristite. Biti poistovećen sa svojim umom znači biti uhvaćen u zamku vremena. To predstavlja prisilnu težnju da se živi isključivo kroz sećanja i predviđanja. Ovo uzrokuje beskrajnu okupiranost prošlošću i budućnošću i nevoljnost da se poštuje i prihvati sadašnji trenutak i da mu se omogući da bude. Prisila se javlja zato što vam prošlost daje identitet, a budućnost sadrži obećanje o spasenju, o nekakvoj vrsti ispunjenja. I jedno i drugo su iluzije. Što ste više usredsređeni na vreme, na prošlost i budućnost,